Kakvo je nešto? Kakav je Čiko? Debeo. Čiko je debeo. Kakav je ovaj Čiko? Mršav. Čiko je mršav. Kakva je loptica? Prljava. Loptica je prljava. Kakva je druga loptica? Čista. Loptica je čista. Kakav je tigar? Brz. Tigar je brz. Kakav je puž? Spor. Puž je spor. Kakva je zgrada? Visoka. Zgrada je visoka. Kakva je kuća? Niska. Kućica je niska. Kakvo je nebo? Mračno. Nebo je mračno. Kakvo je sad nebo? Svijetlo. Nebo je svijetlo. Kakva je kutija? Teška. Kutija je teška. Kakva je ova kutija? Laka.
kutija je laka. Kakva je soba? Rasturena. Soba je rasturena. Kakva je ova soba? Spremna. Soba je spremna.